Danas nismo domaćini, danas smo gosti u jednom domaćinstvu, u Mionici, kod Kosjerića, kod mog lokalnog heroja Milutina Jovanovića, čovjeka koga znam ceo život. I naravno, kao i u svim dosadašnjim epizodama, trudit ćemo se da budemo veoma subjektivni i da predstavimo ljude uz koje smo odrastali, uz koje imamo što što da naučimo, da čujemo lepo o našim krajevima, da čujemo njihove životne priče i pre svega da vidimo zašto je Milutin naš lokalni heroj. Milutine, je li pravilno reći dobro vi nama došli ili dobro mi vama došli danas? Pa ja kao gazda kuće, kao domaćin, vama kažem dobro ste mi došli. Sretni praznik, Hristos Vaskrse. Drago mi je da sam se ponovo pojavio u tim našim javnim glasilima da se čujemo. Za mene čuju mnogo više na strani nego ovde. Drago mi je da ste došli. Želim vam puno uspeha u tom poslu. Ajmo, izvolite po jedno jaje, pošto je Uskrs, da obavimo i taj naš prvi običaj. Ajde, izvolite. Boga mi domaćin pobeđuje. Pa, sramota bi bilo. Ne, predajem se tako lako. Evo da krenemo u priču polako, kao i uvek iz početka, jel tako? Vi ste, u stvari, ajde da, ja sam sad pričao sa ekipom pre snimanja, ja Milutinu persiram ceo život, ali naša koncepcija cele ove priče da budemo što neposredniji i opušteniji sa našim gostima, odnosno u ovom slučaju domaćinom. Ti si Milutine ovde rođen, jel tako, u Mionici, ovde si ceo život, verujem da je to, da je put bio škola u Skakavcima, škola u Ražani, jel tako? Da. U to vreme. Stalno pričamo o tim nekim paralelama, koliko je nekad bilo đaka, koliko se vreme promenilo, kakvi su učitelji tada bili tu, sela su bila mnogo življa, jel tako? Kakav je tvoj put bio od odrastanja do danas? To je put u par reči, može se kaže. A može ostatak života, sve da pričam o tome. Kad razmislim šta je bio život sa 4 razreda osnovne škole, ja sam prvi bračni par sa 8 razreda škole i da smo ostali na selu. U naše vreme, kad završiš 8 razreda, bilo je. Imaš 3 godine, ideš na zanat, dobiješ internu diplomu. Ti si majstor u toj firmi. 10. godine dobiješ stan. To je bio način da se selo isprazni. To je bio taj odnos. I to su uspešno odrađeno. Tuga je 120 đaka u osnovnoj školi u Skakavcima je bilo od 49. do 53. godišta. 120 učenika. Jedna učiteljica, Milica Dunjić, išlo se, ja sam bio tad prvi razred. Bilo je nas toliko dece da je život bio, burno je bilo. Kad se izađe na Lazovića brdo, kad se izađe na Mramor, to vri, to ključa od dece. Sad kad se dođe, ima, nažalost, samo 7 đaka, ali 4 jednog roditelja, jednih roditelja, a 3 sela, 3 đaka. Čemu se mi uzdamo? Čemu se uzdamo? Tuga je. Nema nas. 70 mi je 2 godine. Ja sam u srednjacima. Koliko nas ovde živi? Samo 2 porodice mladih imaju, ali nažalost i njihova deca su, imaju raskrsnicu put, odlasku. Odlaze svi. Doseljavaju se neki ljudi. Tuga je. Možda su to dobri ljudi, ali to nisu naše ljudi. Oni ne znaju ni kad je nedelja. Ne znaju šta je kad ti dođe prijatelj, kad ti dođe komšija, ja ga zovem da svrate na kafu, na rakiju, to je za njih nepoznato. Kaže, što me zove na kafu i rakiju? Zove, to te poštujem, to voli. A mi smo ljudi od gostoprimstva, to je nama od Hercegovine ostalo. I mi, malo je toga gde ima. Malo je gde takvog poštenja ima. Ovde nećete naći ni jedna kola zaključana. Čak se više ni u Kosjedićima. Da nije policije da to kriče, da ne smiješ ostaviti ključeve i kolinu, niko ne zaključava. Me nikad ništa nije nestalo. I zato su ta sećanja, sve što je sam, vraćam se u mladost, sve mi je draže, a što ulazim u starost, malo mi teže pada,
Što treba da smo napredniji, mi nismo napredniji. Vraćamo se malo unazad sa te strane, ali nadajmo se da samo nek ne bude zemlja prazna. Zemlja ako je prazna, to je tuga. Ona će naći gospodara. Zemlja mora da ima svog gospodara. Ne daj Bože da nam dođu Muhammed i ovi izbjeglice, jer ovaj ceo vek se narod samo oseljavao, raseljavao, iseljavao. Ja sam se raspitivao preko pokojnog obrada naše potomstvo. Znalo sam pokojnog dede, pričao nam je odakle se sve doselili. Čak to biše smo raspitali preko pokojnog Zorana Jančića. Nažalost, sve pokojni. Ko se ja to raspitivao u Zavičajnom muzeju. Imali smo put dug od Nevesinja, sela jezera do sastavaka. I sastavaka smo došli ovde kao Joveljić. Prezime nam je bilo Joveljić. Sada nam je to nadimak. Imali smo, kad sam ja postao otac, 17 ženskinja, a samo 2 muškarca. I znači, mi smo imali tu da menjamo prezime. Ko zna kako će biti. Mi smo bili prvo Jovanovići i Simovići. Imamo na groblju jedan spomenik, blizu tamo tvojih su sahrani, gde se spominju na jednom spomeniku 2 prezimena. Stric Simović, rođeni brat Jovanović. Tako su ostali Simovići i Jovanovići. I ostalo da nikad ne lomimo prijateljski kolač. I u školama, u školi je u to vreme bilo mnogo Simovića, dosta Jovanovića. Sad, nažalost, nemamo. I nemamo skoro na vidiku ni jednog đaka iz zaseoka, iz sela će doći. Kad ima jedno selo 120 krava, posle 5 godina, siđe na 13. To je za razmišljanje. Apsolutno. Da li si ti uspeo kroz ovu delatnost o kojoj ćemo naravno pričati, o kojoj si puno pričao u drugim emisijama, kroz bavljanje seoskim turizmom, malo tu neku ravnotežu da uspostaviš i da se ljudima bar približi lepota ovih krajeva i našeg sela i Kosjerića uopšte? Pa da nije tako, ne bi dolaze ljudi po 40 puta. I ja malo imam novih gosti. Uvek imam stare goste. I oni se vraćaju i dolaze i preporučuju. Nekad sam davao nagradu. Svaki gost koji je preporučio svog prijatelja, ja sam mu dao dan besplatno. Sad to nemam potrebe. Da, da. I to oni neće. Da, to već, nije im to zanimljivo. Ali drago mi je što je to zaživilo, što su uspeli ovi mlađi ljudi koji su gostoljubi, milogošću, koji su uspeli. Baš mi je drago. Ja nisam pomognut, zato nisam uspeo toliko, ali obdržava. S obzirom da imam 72 godine, a da popunim kapacitet ovaj što radi, 70%, to je veliki uspeh za mene i za moju suprugu, bukvalno mi to same radimo i to je mnogo težak posao, mukotrpan posao. Ovde lepo doći te živiš da uživaš, a živiti od toga, to je mnogo teško jer mi proizvodimo hranu. Ali mora da se voli čim tolike godine opstajete i... Pa bez voljenja. Bez voljenja nema to ništa, to je Gospod Bog to pomogne. On to sve hoće da pomogne, jer Bog je da reži, samo treba biti upor. Pomenuli ste i ovaj dva velika brenda naša ovde, lokalna, Gostoljublje, Milogošće. Ponuda kod tebe je ovde nešto drugačija. Isto je seoski turizam, ali drugačiji su principi, je li tako? Kod njih nije seoski turizam, kod njih je nešto drugo. Da, oni su uspešni, poslovne firme i oni to odlično rade, a ja sam... seosko domaćinstvo, kako sam i registrovan, ja tako i opstajem. I mi sarađujemo dosta, mi se cenimo i poštujemo. Naravno. Mi uopšte nismo u odnosu tome da se ne podnosimo, da smo konkurenciju mogu, dosta mojih gostiju je bilo gore, njihovi govde, pogotovo ljudi sa decom odu gore na ljuljačka, na klackalice, na to igranje. Ali kod mene je jednostavan odmor i mir. I kad požele mir, oni su tu. Kad hoće malo da se proloptiraju, odu i da Divčibare. Nije to ni to daleko. Na Divčibare ljudi izdu. Još da se doradi ovaj put, to je započet gore, da se to uradi. Ja sam išao mnogo puta gore.
to je greh što se onaj put, ako se ne doradi, ne uradi, on bi bio ponos. Gdje to izbija? Na Vidik gore? Na Vidik. Aha. Samo 10 km je samo do, 10. Do banja, a okolo je 28 km. Da, da, da. A ono što se vidi kroz taj prosjek ko se prođe, može da nabre i divljih kupina, i divljih malina, i da nađu sremuša, i da vide životinja. Čak što više, vidjeli su i medu malog. I posle par dana su obavestili ljude i došli su, da su ih pronašli. Čipovan medo je došao odakle, i stare gde, ali mora da se menja, prvo se mi moramo menjati. Kako? Da punimo porodice. Ne vredi nam ništa ako ne bude imana. Ja sam uvek pričao, to možda postajem dosadan, Srbiji treba samo dece i puteva. Ni jednu kuću, ni jednu fabriku, ništa. Samo dece i puteva. Da se popuni selo, da se popuni domaćinstvo, da budu kao nekad što su bilo. Ja se sjećam, kad si ti bio mali ovdje tamo, to je vrilo. To je, jesu. Teta su bila puna domaćinstva. A sad, verujte, ja šetam noću. Svaku noć sam išao po 10-12 km. Kako umro Panto i Dušan, ne mogu da prođe, ne vidim svjetla tamo. Nema niko. Tio sam umro i on. Ta, nema niko živ, ne gori svjetlo nigde. Da, da. To nema da, života. Ovaj dio sela je potpuno prazan sad. To, a naj... Ja pamtim u Vrcovoj kući Milićevoj 10 narodu. Kad je bilo. A sad, nažalost, nema ništa. Pa sve se svelo na ova inicijative pojedinaca. To što ti radiš ovdje obdržava jedan deo te priče, jel tako? A ovaj, ali ono što mene zanima, 82. je ovdje došao prvi gost, zvanično, jel tako? Da. Kako je u to vrijeme, ajde ne budemo grubi, ovaj, da kažemo tadašnja vlast, ali uopšte tadašnji sistem, kako je gledao na privatne inicijative, ali to bil, jesi imao nekad problema zbog toga što si na neki način privatnik u to vrijeme bio? Tako smijem da kažem Bruku da je onda mnogo bolje bilo nek sad. Onda je odnos turističke organizacije imao svoj smisla. Isto mi je mnogo teško, pa da 40 godina sam ulagao u turističku, međutim oni više sa nama nemaju ništa. To je tuga. Sad imam se upravo, niti znam svaki, niti me ko reklamira, niti mi ko šalje goste. To je se sve preslo na nešto. Nemate čak ni logistiku od njih? Ništa, nemamo. To ja sam zamerao njima, što su nas se tako jednostavno lako odrekli. Jer ta turistička bukvalno služi za potkus u političkim partijama. Menja se. Jedno vreme je bilo 3 direktora. Na sajmu se pojavljuju 2 direktora, i jedno preko drugog. To je smiješno bilo, ali opet bolje bilo nek sad. Sad nema, ništa sa nama nema. A zamisli tek neko, mislim da se razumemo, Milutin Jovanović, njegovo domaćinstvo je brend, kome u principu reklama i ne treba dovoljni su mu njegovi gosti da ga reklamiraju. Ali zamisli kad bi neko hteo sad da krene u priču, može li da krene sad? Bez pomoći, bez podrške. A možda krene ovi mladi ljudi koji su pismeni preko e-uprava, preko interneta i tih stvari, mogu da krene. Da. To možda... Ali to je opet lična inicijativa, opet na mišić. To je lična inicijativa i tu mnogo ima prevara. Mnogo ima prevara, izdaju se kuće, sve se tu radi. Najsigurnije je bilo kad je turistička radila to i oni su gost se prijavili. Nije nama ništa smetalo što sam davao 3, 5, 8, čak što više jedno vreme 12% sam davao, ali mi je bilo lakše nek sad. Da. Sad moram da vodi računa. Sad najviše stravo je od inspekcije. Ja sam imao slučaj da sam platio kaznu, ni kriv ni dužan, jer nisam na vreme kategorizaciju izvršio, jer bila je u procesu. Turistička organizacija je meni goste poslala, gosti su tu bili. Inspekcija je došla, oni su rekli po prijavi. Šta je, ako je prijavi? Kaže, ako sam u proceduri, kako je mogo da kazni samo mene, da ne kazni ni turističku, ni opštinu? Samo se ja kažem. Dobro, oni su išli kao sused, kaže sam sa najmanjom kaznom. Meni je bilo to najveća kazna. Jasne. Jer ja sam kažem u zatvor. Pokojna čerka je Krivić od mene platila kaznu da ne bi išao u zatvor. A bio sam ugovorio sa RTS-om da dođu, da me proprate kad odem u zatvor. Da, zbog čega? To je samo, to nije deo odrađen. I zato ima mnogo stvari što nije trebalo ukidati. Evo,
jedna zanimljiva anegdota, ovo ti nikad nisam rekao, ja sam za vrijeme fakulteta na jednom predmetu videoprodukcija radio jedan rad kome je naravno bila tema seoski turizam. I za vrijeme, apropo te reklame koja je uvek potrebna i bitna, i za vrijeme tog rada, jedan drugi profesor, ne iz videoprodukcije, se tu muvao i ostao je da pogleda rad. Znači, ideja je bila da ja uradim originalnu muziku, priča da se ispriča o Kosjeriću u seoskom turizmu, i profesor koji je bio tu, pogledao je film i posle 15 dana je došao ovdje kod tebe, zahvaljujući tom filmu, ne znam da li se sjećaš jednu porodicu iz Beograda, koliko ih je prošlo već, samo zahvaljujući tom filmu, na ispitu, ne nekom reklamnom filmu, je došao i bio ovdje. Koliko ti pratiš te moderne tehnologije, koliko si uopšte uključen u reklame preko interneta, ili je to i dalje ostalo sve ona reklama od usta do usta i da su gosti najbolja preporuka? Pa uopšte nisam uključen, bukvalno, uopšte nisam uključen. Još uvijek pratim samo gost do gosta i dovoljno je to. Ali mogu da ti kažem na tu temu, doktor, profesor Jovan Popecku, petro studenata je poslao kod mene ovdje da budu kod mene makar 3 dana i da dođu na ispite. Svi su mi se zahvaljivali. Moja unuka je studira u turističkoj geografskoj. I ona je iz te priče, jedno večer što smo pričali ovdje, ona je izišla sa jednom temom razgovora, upoznavanja. I kaže, takav aplauz sam dobila ne samo od studenata, nego od par profesora koji su bili. I to je, ovo što smo mi radili, to je učenje kroz rad. Učenje kroz rad. Ja uvek gostima kažem kad pođu, pamtite što je lepo, a što nije bilo lepo, nije namerno. Da. Tako da je to sve ipak jedan veliki život. Pa mora biti. Vi ovdje, koliko sam upućen, kupujete samo šećer, so i ulje, je li tako? Bukvalno. Ostalo je sve iz domaćinstva? Sve iz domaćinstva za trošak ovdje, čak što bude nešto viška i kad pođu da kupe. Možete misliti da sam nekad, dok je to moglo, prodavao godišnje po 40 teladi iz sela. A jagnjadi i prasića, da ne, to bezbrojno. Međutim, to je sad zabranjeno, ne može. Teško mi je pada što ni sebi ne mogu da zakoljem. Ja svake 3. godine krao kravu, stariju kravu zakoljem, ima mesa za 2 godine. Međutim, to više ne smijemo da radimo. To kad bi radio, mora da teram u klanicu, u Valjevsku mionicu, ili i to stočnim kamionom da oteram, da izvrše se tamo 48 sati da bude u izolaciji, i onda da zakolju, pa da bude opet 48 sati, pa hladnjačom da doteramo ovdje. Ono, ne bi moglo da zalegne krava, koliko bi to sve koštalo. I to smo ugasili. A zato jedemo meso iz Brazila, je li tako? I tera me da ide, da kupim ja to meso. Koje je došlo ko zna odakle? A nema, bez porekla, meso bez porekla. Imali smo svoju klanicu, nažalost, koliko smo samo telećih glava, juneći glava kupovali tu, pravili i piktije, i restovani jezik, i šta sve nismo radili te hrane dok nam je klanica radila. I imali smo sve to svoje, međutim sad ništa toga nema. Sad možete da vam kažem da mi je gost rekao da kupi luk i ostavi na večer ga i seče u vodu, izleta ostaje crna samo voda i želatin. To je samo je čista i sigurna hrana, ona koja proizvede sad na svom posjedu. Nema na pijacama, ni u marketima, ništa loše kvaliteta, sve je najbolje. Sve je domaće. I samo razlika u ceni. E, sigurno je samo ono što proizvedeš na svom posjedu. I mi se trudimo, ako mi je 72 godine, sve je mi krompir i pasulj i boraniju, sve imamo svoje. Luk već stigao mi je pomalo da koristim svoj luk. Šta je još ovdje najveća atrakcija, osim verovatno pečurke, jel tako, kad dođu ljudi, ti si veliki poznavalac toga, jel tako? Ne, što sam ja poznavalac, nek sam uveo i goste upoznavali. Ja sam pretprošle godine morao da kupim zamrzivač zbog pečurke. Toliko je se pečurke pojavilo,
I baš ovi do ova deca, sašto su, oni su, ja sam ih obučio i oni su otišli i Gospod Bog ih naveo da naiđu toliku količinu pečuraka da je bio pun zamrzivač. Evo, već je smrčak je počeo. I smrčicu češku već uveliko nalazim. Ima, nalazi se tu svega i svačega. Svima je zanimljivo početi od sira i kajmaka i mleka. Od samog dolaska mleka, naveče žena ne može da stigne da pomuze kravu od dece. I izbacio sam aparat za mužu krava. Jednostavnije je ženi da iz muze, direktno pomuze krave, nakon aparata mora prvo da pomuze, da baci deo mleka, pa onda na kraju, kad završi aparat mužu, opet ponovo mora ručno da iz muze. I deci nije zanimljivo kad vidite traka, traka nego zanimljivo je da vide kad se krava muze. Da. To možda malo izgleda da je teže, ali nije teško. Za tri krave, kad bi tu više krava bilo, vjerojatno mora, ali za tri krave naše potrebe najjednostavnije ručno. I gosti su uvek uključeni. Uvek su. Dešavali se da imaš nekad pomoć neku onako od gostiju na zemlji? Može, kad se seku drva, kad se kupe šljive, kad se bale vuku, to imate. Upletu se ljudi da pomognu, pa više od ne mogu nešto pomoći. Da, ali njima to zanimljivo, je li tako? Njima je to zanimljivo. To... I sve više toga. Sve je više toga. Ko ima velike pare, oni idu na Zlatibor, idu u Kopaonik, idu na Floridu, a naša sirotinja, nažalost, dolazi u selo i nima ih da je mnogo i 2000 pansija. Dobro, ali meni se čini da ti ono što nudiš ovde, oni na tim destinacijama ne mogu vidjeti. Ne mogu nigde to. Ovo je apsolutno drugačija priča od svega. Ne mogu nigde. Ja možda sam jedini domaćin ovde od svih ovih što imam sve svoju hranu. Jer nemam mnogo, dve porodice, ne primam više i toliko... Ono, stvarno što kažem, to je tako. Znači, kvalitet ispred kvantiteta, definitivno. Apsolutno, na prvom mjestu. Moramo pomenuti tvog brata, i ti si ga pomenuo, pokojni akademski slikar Obrad Jovanović, koji je krenuo iz ove kuće, ali su da se putevi u poslovnom smislu razišli, je li tako? Pa naši su se putevi razišli sa našim dogovorom. U to vreme... Bilo je da jedan brat ostaje na domaćinstvu, ide na miraz ili u svijet, kako je bilo. Da. Išao u svijet. I nije se zvalo da ide u školu, nego išao u svijet, pa se školovao usput. Tako smo i mi. On je otišao u školu i postao je gazda, gospodin čovjek, ali nije u Bog dao da uživa, malo je uživao u svom. Više je stekao popularnost, kao i obično slikari, kad ih nestane, nažalost, kod nas je to mnogo zastupljeno, kad čoveka nestane, tek onda shvate koliko je vredio i koliko je bio uticao na to sve. On je učinio mnogo za opštinu Čajetinu, gore je napravio kuću, poklonio je galeriju od 400 kvadrata sa 180 slika opštini Čajetinu. Da, ali on je i osnivač umetničke škole, učiteljskog fakulteta, je li tako? Jeste. Znači, velika zadužbina ostaje iza njega u svakom smislu mimo tog umetničkog rada. Veliki humanista, jedan onako, ja moram da opet budem ličan, ja tamo radim u muzičkoj školi koja je jako blizu fakulteta i kad god vidim Obrada negde da krene s fakulteta, ja se negde onako namestim da progovorim s njim par reči, uvek se onako srdačno pozdravimo i obavezno do kuće razmišljam o tome šta je hteo da kaže. On je uvek imao nešto onako zanimljivo, pametno, ali prilično zavijeno onako za razmišljanje. Pa on je imao viziju. Da. Što malo ljudi imalo. On je video unapred. Ja sa njim preko dana sam morao da se čujem telefonom. I sve što mi je rekao bilo je u 2 minuta. Mi više nema šta da pričamo. Nikad nismo bili odnos da nešto neozbiljno pričam. Nikad o ženama sa njim nisam mogao da pričam. Jer on za mene bio stari brat. To je bilo neko poštivanje koga više nema. I njemu što se svidelo, posebno s moje strane, što sam rekao, da smo posljednja generacija, da smo slušali roditelje i djecu. Toga više u budućnosti neće postajati. Da.
A on je vrlo zanimljiv bio. Imao je momenata kad je razmišljao za 100 godina unapred. To nam je na pokojnog dedu. I on je imao. Nepismen čovjek bio, bez dana škole. Na nemačkom 100 reči, na engleskom 50, na ruskom 10, ali komunizam je mrzio da Bog saču. Samo je se plašio kad smo stasali, kad smo namirili 18 godina, pošto nam je otac umro, nismo bili, opredel je bio punoletan, ja nisam. Samo nam je govorio, čuvajte se partijske knjižice, toga ne možete se hvatate ni pošto. I kad je obrat pošao u učiteljsku školu, silo, velika je pritisa bio na njega, nije mogao da završi, da bude učitelj bez partijske knjižice. Tako, to je bilo. Da, jasno. On je nije uzeo. On je nije uzeo. Otišao je na višu pedagošku. Ja sam ga školovao, takav je dogovor bio. Ja sam ga školovao, pa kad je završio višu pedagošku, radio je neko vreme, pa se nije mogao da složi ni tu u kolektivu. Opet je tu partijski bilo. Otišao je na istoriju umetnosti, 2 godine u Beograd, to sam ga školovao, isto nije mu išlo od ruke istorija umetnosti, on je, da bi to usavršio, on je išao na fakultet 2 godine, pa onda na likovnu akademiju u Prištinu. U Beogradu nije mogao da bude primljen zbog visokog dohotka iz poljoprivrede. To je sad neshvatljivo. To je, šta smo sve preživjeli? I kad čujem nekog da kaže da je bolje bilo za vreme Tita, i da je Tito činio, ja više sa tim ljudima nemam razgovor. Obrad je uvek bio na granici da je onako neka vrsta disidenta, ali tako bio, uvek je bio buntovan prilično i svoje stavove onako vrlo, vrlo jasno i javno izražavao. Ma mi smo to i sad radimo. Ja nikad vlast ne volim. Ja ću voleti vlast kad bude meni i moje deci dobro. Onda ću samo voleti vlast, a nikad više voleti vlast ne mogu. Ja sam zadovoljan na neke stvari naše lokalne samouprave. Jedva sam čekao da nekad dođem do nekog razgovora. Morao bi pohvaliti lokalnu samoupravu ovde u Kosjerićima, našu sad. Imao sam tragediju pre 2 godine. Mojom krivicom, greškom, nisam vreme odradio dobro struju. Izbio mi je požar i zgorela mi je štala. Štala mi je zgorela. Rakija neka, bačve, šta je sve tu štete bilo, Bože sačuva, ali sreća je Božja, ništa od stoke nije stradala. U štali je bilo i krave, i koze, i kokoške, i čurke, sve je bilo u štali. Jer je prvo planuo krov. Od Žiške sa strane i planuo je krov i onda žena je stigla, nije stigla da gasi. I to je vrlo pametno, što nije uopšte gasila vatru, nego ispuštala stoku. Sve je ispuštala napolje. I meni kad su javili, ja nisam bio kući, za 25 minuta je došli su vatrogasci. Međutim, samo su ugasili da požar ne ide dalje. Proširi, da se ne proširi. I opština je, verujte, izašli mi toliko u sud, nije formirana vlast bila. I oni su meni iz fonda nekog dali, gde sam ja kupio crep i što je još falilo novca, gde su mi to odradili. Ja sam im toliko zahvalan. Posebno sa isekne Marka, on je čovjek, oni su mene mladi ljudi poznavali, ja nikoga uopšte nisam poznavao dole, jer moj tim ljudi otišao po penzijama i ništa više radili, ti mladi ljudi svi su me poznavali. I tako su mi to pomogli, da sam to odradio, te je to sve prošlo bez... Za 18 dana, tu sam imao komšije, 13 dana nisu ljudi bukvalno išli kući, osvanu izajtra ovde, samo da bi što manje, ja to, šta me je sve satrlo, još me i to uhvatilo, ali uz Božiju pomoć sve čovjek možda prebolio. Dobro, ali realno, opet se vraćamo na pitanje, ima li Kosjerić bolji brend od seoskog turizma i tebe kao jednog, ne jednog, nego zaista rodonačelnika i na prostoru bivše Jugoslavije? Ti si 8 godina bio predsjednik, je li tako? Ja sam bio predsjednik Udruženja preduzetnika za seoski turizam. Cijela Jugoslavija. Cijela Jugoslavija. Da napomenemo, znači ne neke lokalne ovde organizacije. I to je sve uspelo. Tvoj otac je bio direktor. Svima su učinili osim mene. Jer nikad nisam dobio kredit. Dule kaže,
I ovaj kaže, ljuti, tako me zove, svi će kazati da sam dao tebi gdje si ti Jovanović. Zato da sam ti dao, ne se, kaže, ljuti, da damo drugima. Tebi je, kaže, dovoljno, dobit ćeš ti. Dobro, dobit ću, nije važno, nisam dobio kredit, ali sam, nisam dobrošio taj objekat što sam zamislio bio da uzradim. I ne mogu, sad bi teško i podneo da to stoji prazno. Isto ko što ovako što je nedorađeno. To mi teško pada što je nedorađeno. Da stoji takav objekat neiskorišćen. A kako će se završavati sve to, ja kao začetnik i držim se, još se držim tom poslu, što malo ljudi oni proširuju, idu na marketing, na velike pare. A ovo ja što radim, tu velikih para nema. Ja bukvalno preživljam. Meni je penzija poljoprivredna, ženi poljoprivredna. Jedna penzija ide za lekove, druga penzija za struju i telefon. Znači, opet nemam da dam deci. Ja. Aj, kad si pomenuo, zaista bi se ogrešili da pomenemo Milesu, koja je sve ove godine uz tebe, koja je vrsni, ajde da kažemo, kuvar u tom nekom smislu, ali prava domaćica i saradnik u nekom smislu, je li tako? Ona se brine o hrani za sve goste, je li tako? Ona sprema hranu, stvarno, dar od Boga. Ona nije došla toliko spremna i toliko da je dala, ali kroz veliko iskustvo. To je sve odradila i radi. Njeno je samo da spremi, a dobije gotovo. Ja ako je pečurku, donesem pečurku. Uzgajamo sve, imamo svoje, ali da spremi ručak, stanjem ona moguće. Imala je zvanicu da ide kuhinja mog kraja. Imala je 3 emisije sa lepim brkom. To su uspešne 2 emisije. Za 2 emisije napravio je 5 emisija. I ona stvarno njoj stoji od ruke, što kažu. To je samo urođeno. Ja sam gledao jednom kad su spremali neki hleb od pečuraka gde se i lepi brka onako čudi šta je sve to stavljeno i kako to izgleda i kakvog je ukusa posle. Pa mora kroz toliko. Ona je jedne godine ovde kad smo imali sa planinarima dok sam radio. 18 grupa za 12 meseci sam imao. Od 40 do 50 ljudi. Tu su imali oni određeno pečenje ili sarma i gulaš. Tako te dve stvari. Da, da. I ona je, došli su 15-oro više nego što je predviđeno. I 2 sata ranije. I ona je na brzinu, umjesto da naspe kuvanu rakiju naspe u čorbu rakiju. A ručak potreba da počne za 5 minuta. I ona je na brzinu sve to u vrelu vodu preprala, dotrla vegetu, ulje, mast. I ona je to sve odradila i više se ne pojavljuje gostima. Gosti su došli prehlađeni sa Tavorskih Brela i njima je bilo hladno i sad njima čorba je ta dobro pala, pa ne pitaj. Međutim, ona se rakija uopće nije osjećala. A Milesa samo viče, joj, ja ne smijem, tamo se pojavi, miriš rakija. Ono baš tebe traže da te pozdrave da kaže da je dobra čorba. I ne može da pogreši ona. Znači čorba s rakijom i to. Čorba s rakijom, ali je prošla najbolja, nije se osjećala. Može li šta u našim krajevima bez rakije da prođe uopšte? Nažalost, i živote nam uzima, najviše. Zato najviše udovica ima zbog rakije. I lepe i ružne stvari kod nas uvek idu uz rakiju. Pa dobro, to je naše nacionalno. Da. Užički kraj ima 3 stvari. Ima 4 stvari. Dobru rakiju, goveđu pršutu i kajmak. Kajru, sir i kajmak. Ne mora bude oboje dobro. To je zabor. Ili. Ili da bude dobar sir, ili da bude dobar kajmak. Oboje ne može. Mada, kod nas ovde, masna jedinica našeg mlijeka 4,3-4,5 ovih dana. Mi preko 4 se ne priznaje. Sad smo malo živnuli sa cenama. Teško mi je padalo kad iznesem gore mlijeko i prodam. 26 dinara je bio litar. Da ga najbolje bilo da ga dam svinjama, a ne mogu zbog greha. Meni je teško pada kad mi pade pače hleba na pod. To je greh, tako smo učeni. Da.
To je učene panjaj to. A da se prosipa mlijeko svinjama kad ljudi, deca, mnogo dece u svijetu nema uslova da popije pravo mlijeko. Ume mi lesa kad opere kofu, koje mlijeko ja iznesem, opere kofu, ima boju, boju bolju nego ono 2,1 mlijeko koje je kupljeno. Od onoga ne može da stvoriš ni sir, ništa. Kako je mlijeko, ako ne može sir da se napravi njega. Sad su malo žigli sa cenom, sad već je malo bolje, ali šta vredi kad je 2080 dinara za koncentrat. Ništa nam nisu učinili. Sve je mnogo više poskupilo nego naši proizvodi, a mi bukvalno ne proizvodimo više ništa. Nemaš kome da prodaš, nemamo tržišta. Moram da pomenem, kad su nam ugasili zadrugu, tad su zadnje domaćinstvo zatvorili. Mi smo tako odličnu zadrugu imali, koja je možda među pet u Srbiji bilo. I tad to, sam to rekao... To je na Breziku bilo, ali tako? U Ražanju. A u Ražani? A to je na Breziku je bila prodavnica i otkupno mesto. Ja sam udružio sredstva i rad. Ja sam išao na pošten posao, sredstva i rad sam udružio 5 godina sa zemljoradničkom zadrugom. Ja sam sa njima 6-mesečno obračun vršio. Šta ko kome je. I vjerujte da mi u penzijonom fondu nisu priznali to osiguranje. Nisu mi priznali osiguranje, u raketi sam radio. Sve je plaćeno. Proverio sam. Sve je plaćeno. Doneo sam dokumentaciju. I oni su rekli, ti si više u poljoprivredni, ostatak nikad nisi. I onda sam pitao jednog advokata, kaže, dobio si privremeno rešenje, kao i svi ostali. I to nemaš pravo žalbe, nemaš ništa. Ostaješ sa, sa minimalnom penzijom. A 27 godina radnog staža i primam 30.000. Znači, glas seljaka se ne čuje, ne, tako? Nema ovaj... Šta je meni, sjetio sam se malo pre kad si pomenuo ovaj, tamo ovaj gostoljublje, pre 25-30 godina su bili pokušaj da se ona česma ovaj eksploatiše. Ako se sjećaš, mislim da je tu da li cementara vršila neka iskopavanja, bušenja, jel tako? I seljaci su to na jedan vrlo onako lukav način uspeli da zaustave sve to. U to vreme je to nekako i bilo moguće da se lokalna volja održi i obdrži da na ovaj ili na onaj način da seljak dođe do onoga što želi, jer oni nisu želeli da im neko tu vodu koja je zaista lekovita i fantastična za što šta, ovaj, da neko drugi, da im dolaze, kako su oni rekli, nećemo gubavce ovde da nam dolaze i tako dalje, da se raščuje za to. Da li danas je uopšte moguće zaustaviti nekoga ako hoće da pravi rudnik negde ili da nešto kopa, da buši, postoji li ikakva snaga kod nas danas da se odupremo bilo čemu? Pa mogu misliti oko ove banje. Samo po meni je unevreme to započet rad. To je sve odlično, sve ugovoreno. Pokojni Panto je trebao taj projekat da uzme da radi. Da. Tako. Krones je trebao da uzme da radi. Ali je u to vreme Aranđelovačka banja zatvorena. U to vreme su banje zatvarane. I mogu misliti samo unevreme je krenulo. Verovatno će to neko krenuti. Ja sam siguran da će krenuti, jer ta voda, taj pokojni profesor, bio sam ja na ručku, pa smo onda i između ostalog, on je rekao da samo 4 banje u svetu imaju toliki minerale, ova Češka banja je u Evropi i ova tu. Samo što je količina vode je minimalna u odnosu na sve to. Da, količina ta koju mi vidimo, ali pitanje je negde, jel tako, da li bi... Pa bilo je bušenje, da li još 100 metara ili 5 metara. To je najgora stvar, kad je fabrika cementa odrekla se toga. Da. Odrekla se toga, trebalo se nastavi bušenje i to je, i ta firma Geosonda je kako je, koji izvodi radove, sve je nestalo. Ono što ima te vode, koja je naknadno još jedna bušena pored nje, tu ima i 2 bušotine, ali treća voda koja nikad nije nađena, koja izvire prirodno, nije izvor pogođen. Da. I ona je ostala je tu na pitanju da li će na 5 metara ili na 100 da se pojavi, nije se znao. I verovatno će i to zaživjeti. A onaj drugi deo pitanja... Ruda, rudnika. Ne znam, nažalost, nisam gore bio na kamenolomu u Mrčićima ni jednom, a rešio sam da ovde svako jutro me ona drobilica buni, budi, čudo. Ovaj komšija što je se doselio pitao me šta se čuje, 2 stvari se čuju. Jedna se čuje predveče od cementare mlin.
Ovde? Ovde se čuje. I gore ovo, to, a on je holog. On će ispitati, on mi je uzdanic sa te strane. A ovo, otvara se, nema naroda, nema ko da brani. Sećam se ko Sjerićima, neki dan kad sam išao na groblje, video sam 42 naroda ulicom, a 70 i nešto vozilo. A 42 naroda. Svega od kraja kod Sjerića do kraja. Nema ko da brani. Nema ko. Znači, nešto nas potislo nečijom krivicom, našom krivicom. Ne rađa se. Ne rađa se. Ima 40 i nešto momaka u mesnoj zajednici koji su prešli 50 godina. Momaka? Momaka. Nezasnovanih. Ima, nažalost, i devojaka. Ja sam se ženio u 19. godini. U 20. godini postao otac, u 40. deda. U 68. pradeda. I sa te strane sam uspio. Evo nas sad, kad smo pričali o Milesi, njena pita je upravo stigla i moramo da, da pomenemo sva ta priznanja koja si dobio, koja su vjerojatno bila vetar u leđa i obaveza za dalji rad. Znači da ipak društvo i neke organizacije su prepoznavale sav kvalitet i trud koji se ovdje ulaga u ovo domaćinstvo. Pa kad se dođe, pogleda se na sto, posle stola gledaju se priznanja i obično kažu nisu džabe date. Jer od svega toga najdraže mi je turistički cvet. To je najveće priznanje u turizmu u to vreme i možda još uvek jedini poljoprivrednik u gazdinstvu, u seoskog domaćinstvu, da sam dobio to priznanje. I u to vreme je mnogo se više radilo. Mnogo se više radilo. Ja mislim da se više cenio rad nego danas. To je 2005. je li tako? Da. Možete da mislite da je direktor turističke organizacije Srbije, Milica Čubrilo je bila tad. Kad sam primio priznanje i ona je kazala Milutine, što nešto o sebi nisi pričao, što si pričao o Srbiji i o Kosjerićima, što nešto o sebi nisi pričao. Pa rekao, nije cilj meni da dođu kod mene gosti, nego da dođu kod Sjerić, da dođu kod svih domaćina. A lako će oni mene naći. Ja sam prepoznatljiv, oni će lako mene naći i ja sam uvek govorio da je najpošteniji narod opštine kod Sjerića. Nikad nikom ništa se ne krade. Nemao mi podvala. Sve što se dešava, to je samo kroz jednu lepu, skromnu šalu. Da. Koliko smo se mi šalili, koliko smo detalja imali ovdje i kad gosti budu i kad odu posle toga, jer gradski ljudi, beogradski ljudi, ono se međusobno ne druže. Verujte da ovdje se toliko sprijatelje, ali kad odu u Beograd, oni više to ne praktikuju, jer su nisu u toku, a ovdje kad su, druže se mnogo. Ima tu neka izreka nekog naše komšije, kako kaže druženje? Tu kaže, imaš neku materijalnu korist ili ljubavno iskustvo. Ne, ovdje mora da pomogneš jednom drugom, da u svakog momenta, od davnina je bilo komšija, je najpreči. I komšija sedi u gornjem kraju pored brata. Ti to dobro znaš ovdje, da je komšija najvrednije nešto što je bio. Nema dana da ne pomene Milića, Milisava, Nova. To su ljudi komšije bili, kad je, moram da te opomenem, kad je Milić ostao najstariji u selu i dođe da ga pitaju šta da rade. To su bile šalu pravili. Kad jedno jutro piju kavu i rakiju, Milisav, kaže njim dobro došlo, šta mi bi, kaže, popučim tri cigare, pijem i samo ponekad nešto i pojedemo. Samo Milić jedno jutro. Idite, kaže, nemoj više da bi dolazite. Šta ima briga, šta ćete vi raditi u vašoj kući? Kaže, popijete mi pokila rakije i popijete kafu i zdangu bite me po dva sata. Ali to sve bilo šale. Da, da. To je sve bilo, imao svaki da se šale i šta da pričaju. I doživljaje. I da povuče nešto jedno druge. Jer nikad jedan čovjek nije sve znao i kroz iskustva. Međutim, sad klikne na internet i dobije 100 odgovora, možda 10
tačni, kao ono ostali nisu tačni. Dobro, ali ti kontakti koji se ovdje stvaraju, jer vi faktički živite sa gostima sve vreme, oni sa vama i kontakti koji se stvaraju, razmjena iskustava, znanja, prijateljstva, je li tako? To je nešto što je ipak možda i najdragocenije iz celog ovog posla. A ne samo da ste s prijatelja sa mnom. Ne, da, da, da. Prijatelji ste sa celim selom. Tako ste više od kuće do kuće. Ja to njima kažem, svratite ako vas neki ljudi zovu na kafu i rakiju, obavezno svratite. Zovu vas svratite, vi svratite, jer to je nama gostoprinjstvo nešto. Ja kad sam bio u Austriji na studijskom putovanju, moram primjer da kažem, kad poklonio sam jednom od domaćina flašu rakije, a to je za njega bilo da boksa. On je klečao, nije mogao da shvati zbog čega sam dobio liter rakije. Ja sam njemu to poklonio, posle 5 minuta ja sam tražio čašu vode, bila je 2 evra. Da. Kod njih je to nije nešto nemoguće. Njemu se čini da bi osiromaštio da nije tu vodu naplatio. A kod mene nikad gost nije platio ni kafu, ni rakiju, ni da ne govorim. I djeci kad pođu, uvek nešto spremimo, djeci za sjećanje. Čak što bi što je Milesa pravi tortu za rođendan ovdje djeci. Da, da, da. Kad je bio profesor jedan sa građevinskog fakulteta, sedeo je baš da sediš tu. Rođen je na badnji dan. I Milesa mu umestila tortu. A vidjela je u ličnoj karti da je rođendan. Ništa nismo govorili, samo umestila tortu. I stavila, predajem ga od, za srećan tvoj rođendan. Plakao je kao malo dete. Kaže, kako mi je majka umrla, niko mi nije napravio tortu za rođendan, a njemu je 50 i nešto godina bilo. Koji je rekorder po broju dolazaka kod tih gostiju što se vraćaju? Dragoljub Dimitrije iz Vani Puša. On koliko? Je bio i na RTS-u, 53 puta je bio. I onda Mamule, i oni su preko 40. 7-8 puta. I to unuča dolaze. Da, da, da. Unuci dolaze uveliko. Ima tu na tim slikama, vidi se dvoje dece koji su sad zreli ljudi, jedan profesor, jedan u Petoj Beogradskoj gimnaziji, jedan je kod Suđića svira u orkestru. Da, da. I sad mi je bio jedan gost, isto i lično ga zna, taj u filharmoniji svira. I ljudi dođu i shvatim da novac nije ništa. Taj novac, jednostavno ja pokrije rashod i siguran neku svoju zaradu. Ali oni što ostane u pamćenju, hrana i gostoprinjstvo... Pa i priroda. Šta je ovdje što je njima najzanimljivije od tih... Ja sam recimo, opet imam pravo kažem da budem subjektivan, mnogo vezan za tamo Skakavačku kotlinu, za onaj kraj, ja smatram njega za jedno onako ozbiljno prirodno bogatstvo i krajolik neobične lepote. Šta još osim te čuvene sve kotline? Ma sve je lepo u Srbiji na svoj način. Sve je lepo na svoj način i doba godine. Da. Doba godine čini svoje. Od sad pa ko nije leviše na pole, pa do Đurđevdana i po Đurđevdanu. To je raj, beline, sveta. Najlepši je deo doba godine, sad i u septembru, Krstovdan, kad prođe, to je najlepša dva godišnja doba, za po meni. A sve je lepo. Sve je lepo. Gde ih vodiš obično na pešačke ture? Više ne vodim ja njih, sad vode oni mene. Aha, to. Da li veruješ da sam u 72 godine dva puta izišao na Kozomor za zadnjih 15 dana? Ovi gosti što su tu... Htjeli su da nas vode na taru, na ručak, da idemo na Divčibar na ručak, da budemo njihovi gosti, a njima kada slušaju djecu. Ako ćete da me častite, ajdemo na Kozomor. Kozomor je najlepši deo u našem kraju. Subija je bio lep do repetitora. Kada su došli repetitori, to samo sam dva puta bio posao. Nikad više neću otići gore. Jezivo je kad... one osigurače, one grafite, kad odbacuju, niko to ne nosi. To smrdi na 20 metara oko. To je uništeno. I više se ne vidi ništa. Subjel je skinut, vrh je skinut za 4 metra. Onda rastinja, drveća ne vidi. Nikakav pogled nema. A pogled je odličan. Ja sam gore sa planarima bio, vidi se, cela Srbija. Da, kažu za Subjel zaista da je... Cela Srbija. Spomenik nezavisnog junaka se vidi kao na dlanu. Još pogotovo... Kad sam bio sa Vrhusim, poznavao te sa Busolom i sa kartom, Bjelašnicu smo videli jednom.
Ja sam video nešto, nisam znao šta. Čak Bjelašnica. Bjelašnica. I to je vrhunski poznavaoc. Ukazao mi, dokazao da je to to. Jer desilo se da vreme kad pada kiša tamo i greje sunce prema tom delu, sve se vidi. Jastrebac, Kopaonik, onda ovaj deo Bukulje, vidi se Venčac, sve, nema, sve je. Jedan mi je čovjek pričao sa ovog, Nove Galenike, sa petog sprata je video Subje sa dobro. I to, pošto su urađeni repetitori. Da, da. Ovaj, evo za negde pred kraj razgovora, sjetio sam se jedne priče sa jednim svojim prijateljem kad smo pričali o talentima, raznoraznim, i kad mi on kaže, ovaj, pa da, taj talent je, može biti teret kao ženska lepota. Kaže, jer lepe žene mogu ovaj, tu svoju lepotu da ne iskoriste, mislim, da iskoriste ili ne iskoriste, nego može im predstavljati ogroman teret kroz život. Da li mi treba da hvalimo ove naše krajeve koji su zaista lepi, i da li treba da se plašimo da će oni doživjeti sudbinu jednog Zlatibora, jednog Kopaonika, ovaj, da će previše biti urbanizovani i da će izgubiti dušu i da će izgubiti ono zaista što je lepo kod nas ovde. Ja sam čuo da postoje neke inicijative ovde, sad, da li su one dobre, da li nisu dobre, gondole, razni turistički projekti. Šta ti kao zaista neki ovaj bard turizma ovde, šta možeš da kažeš o tome, da li treba da menjamo ovde neku suštinu ili da ostanemo ovakvi kakvi smo? Pa ima nešto što je nemoguće zameniti. Da, kad bi moglo da se napravi strategija, kad bi se napravio program, plan rada, moglo bi da ostane lepo, a da novo što dođe. Kad sam neki dan bio na Divčiberima, posle 6 godina, volio bi da nisam otišao. Da, pa to je to, da. Divčibara, Buvljak, detalj, ništa nema detalja. Nemaju obilazni put, nemaš gde auto parkirati, jezivo. Policija ide i samo lepi kaznen aute. A pešaci onim glavnim putem. Nema gde da prođe, očistio put s jedne strane samo. S druge strane, nema ljudi da stave aute. Ali ne znam da li će da uopšte da dođe do izražaja, vidiš i u samom gradu da urbanistički planovi i projekti nisu nešto dobro odrađene. Ovde su njima bitno samo da nam uzmu, da izmisle način da platimo mi legalizaciju. Da je to pitanje, mi smo to platili 100 puta, ne jedno. Da. Šta ja više ima da legalizujem objekat od 37. godine, od 46. godine, od 50. godine, sve što sam radio, ja sam to morao sad radim, legalizaciju, ali ništa od toga nije, toliko mi je teško palo. Sedeo je tu jutro na kartici, nigde se mako ništa nije. Znači, da je samo pitanje da se uzmu pare. Ako se tu odradi nešto korisno, ovde, ako je nešto dobro urađeno, struja. Struja je nam odrađena, za male pare, kvalitetno i sve do kraja. I odličnu struju imamo. Sve drugo se radi. Putevi. Mi smo projekat uradili sve i trebali smo sa bankom ugovor da potpišemo da se asfalt uradi. 5 puta sam dao po kragu za put i opet puta ne. Šta kažu gosti ti koji dođu iz tih baš urbanih sredina? Mislim, verujem da je to njima i jedan deo ovde celog tog ambijenta i taj makadam kojim se dolazi do tebe, ali vratno bi bilo mnogo bolje da je put od Valjeva do Ražane mnogo bolji, da je put ovamo isto drugačiji, ali tako? Pa ljudi pljuju bukvalno. Pljuju i pitaju kako vam taj put nisu radili, jedno. Pa ali baš ovi ljudi što dolaze, oni su znaju koliko puta tu mehanizacija bila tu ljudi, mi smo to sve plaćali. I klali prasad, jagnjad, i hranili vozače i radnike i sve to odrađivali. I da to jednom ne može se odradi kako čak treba. Ni pred izbore. Ma, čak ni pred izbore. Ja ne znam koji. Ja sam prima sve stranke kad dođu. Ja sve dozvolim, svima da dođu. Da pričaju svima. Rekao sam Arsenu Đurić kad je bio zadnji put. Kaže, došao sam, ja neću biti onaj koji neće doći preko se. Nikad više nije došao.
Ako se lično znamo, nikad više nije došlo. To iz Čajetina, ovaj, tako, da, da. Nikad više nije došlo. A svi koji imaju korist od vlasti, a ne poštuju, ja bih kaznio. A one, što je nikakvu korist nikad od vlasti nije imao, a ne dozvoljava ništa na vlast, da kaže, njega bi, pet puta više kaznio. Jasno. Vlast je za poštovanje, a vlast mora da čini svojim građanima podjednako. U gornjim, donjim skakavcima, u donjim skakavcima nema rasvete. U gornjim ima rasvetu, nikom ništa ne znači. A ovdje, na ovom delu, ja ne znam koliko sam puta podnosio zahtev da se uradi, jer gosti šetaju, prolaze, jer za 40 godina koliko sam dao boravište takse. Ja sam, da ništa drugo nije bilo. Da ne kaže koliko su novca ljudi ostavili. Sramota je što ništa se nije uradilo. To ovdje je više Vladimir dao za put, ne cela opština. Pa to je tragedija. Opet ponavljam da je ovo jedan od najozbiljnijih brendova Kosjerića. Nekad povoljnova rakija, znalo se. Pa mi smo, pričalo se o Kosjeriću po nekim filmovima gdje se onako nas izlažu u ruglu, prije stižemo u Kosjerić i tako dalje. Znači, to nisu baš bile sjajne reklame za nas, a ono što je zaista nešto što vredi, mi to negde saplićemo i ne podržavamo dovoljno dobro, čini mi se. Pa tri puta sam bio statista u raznim filmima, čak sa više za Dražin spomenik bio sam sponsor. I kad sam trebao da to bude, mene su pozvali na vojnu vežbu, samo da ne prisustvo to. I bio sam na Pešteru 8 dana dok nije odoren spomenik, pa su me onda poslali. Ja ne, nisam ja to dao što sam ja četnik bio. I što sam ja volio četovanje. Nego ipak jedno priznanje. Jedno priznanje i nisu smeli. Branko Kodlajić me tada zovao i pitao me, hoćeš li, ti smeješ, ti nisi u radnom odnosu, ti smeješ, sme i hoću. I dovo je neke ljude, to su to odradili. A Kosjerić, dosta se filmova snimalo. Pokojni Aca Đorđević, on nije znao da ode, bukvalno da ode. On je snimao ovdje, ja bih snimao 7-8 filmova. Koje, gde? Ali, opet kažem, seoski turizam je nešto što zaista bi trebalo da... postoje li još neki krajevi u Srbiji koji su ovako jaki kao kod nas? Ne, sad je najjači Milanovac. A mi smo nazadovali. Mi smo nazadovali. Ovdje imaju dva domaćinstva za slikanje. I kad zatreba dođu tu snime, a ostalo nema ništa, ostalo sve ništa. Jer što se tiče, nekad, verujte, za Kosjerice znaju za fabriku cementa i za seoski turizam. Ja sam više puta učesnik sajma bio od 82. godine. Slavka Nedeljković je mene predlagala, bila da nije se rat stvorio. Ja sam trebao da ide na Mihenski sajam turizma. To je bilo novo. Ja sam znao da radim. To nije da nisam znao da radi, da nisam uspio što nisam znao. Nisam dobio pomoć. Nemoguće je bilo. Možemo samo da pričamo. Ako ne dobiješ pomoć od države, da nešto dosta uspeš. Nemoguće. Ja sam se zadovoljavao sa kreditom. Ne, Ne sa bespovratnom pomoć. Sa kreditom. Da. Pa sam nudio da vraćam kroz goste. Na žiru računu da uopšte meni, namo je ne bude. Ne bude na banci žiru računu i sve što bude gostiju da dam. Da samo... Da odradim, da uradim što više, jel ne? Ja sam zamišljao da moja djeca rade ovdje, da budu gazda na svom posjedu. A ne da budu zavisni radnici. Nezavisan seljak je sramota biti. Tako je sam napravili sistem. A ja sam radio 3 godine u firmi kao vulkanizer sa portirom. Ali, i uvek sam govorio, kad vidim portira, meni klonu ruk. Da te neko stoji iznad tebe, još zapašta pištolj ovdje stoji, u krugu, i ti radiš, i da imaš neku volju za rad. Ja sam seosko dete, ja drugačije razmišljam. Znam, ni pištolj, oružje kao igračka nije moglo, ja sam to zabranio. Gde je oružje, deci prave igračke? Ja sam pravio luk i strelu, od drveta, pravio sam mačeve. Ja mislim da sam 100 mača napravio na Abrekor, čas poslao Reničem deci i napravio mači. Otišao je na 100 za Beograd, to je i igračko tu. I Kosjerić je imao 25 domaćinstava
Registrovanih, da, da. 25 domaćinstva. Seča Reka, Mionica uglavnom, Seča, je tako? Seča Reka, Mionica i Skakavci. Skakavci, da. Jeste. Pa meni nekako Mionica, Skakavci i Rosići, to mi je nekako, mislim... Pa Seča Reka, se, oni su prvi bili. Oni su prvi, pokojna Nana, ja sam u to vreme i ja radio. Kad je Nana bila, ono, sa njom nije mogo niko. I šta se desi? Nije se nastavio. Da. Isto će i kod mene tako. Čim neko ne radi dalje, to se gasi. I onda imaš živ primjer. Neko ko bi počeo, on neće da kaže, slušaj, e, ja ću uspeti, Miluti nije uspeo. Nego, on je čovjek radio 40 godina i nije uspeo. Da, to je... Odnosi primjer lošeg rada ili neuspe. I isto tvrdim, ako država ne pomogne, ne može pojedinac uraditi ništa. Ja sam se nadao da ćemo bar iz korone izvući nešto pozitivno, jer krenula su bile potražnje za seoskim imanjima, za vraćanje na selo, u prirodu, ali izgleda da se ponovo, da je taj trend ostao samo da su cene malo otišle gore, ali to je za televiziju. Nije se svest, da. Kad svedeš ti onu emisiju, ja sam gledao samo jednu i nikad više ne bih gledao. To sam znao da je igra, priča i režiranje, prazne priče. Da je mogao da živi neko. Trebalo je država da se zainteresuje što neko nije živio na tom domaćinstvu. I što nisu pomogli te ljude koji su tu živjeli, a ne dolaze ljudi sa strane i njemu pomogne, a neće da pomogne onom čovjeku koji je tu živio. Da. To je nešto što nije razmišljeno. I sutra da neko dođe ovde da nastavi ovaj posao, da radi sa strane, i neko da ga finansira sa nekim novcem, a mene nije finansirao, što sam znao, što sam razvio, a neko će sad doći da to radi, koji je počinje laik, sam za slikanje. Dobro, možemo li neku bar optimističku poruku za kraj ovog našeg razgovora? Nadam se da smo uspjeli da objasnimo zašto je Miluti naš lokalni heroj i porodica Jovanović. I naravno, Obrada smo pomenuli sa kojim bi svakako napravili razgovor. Obrad je 2019. preminuo, je li tako? Da. Da. Uspeli smo, nadam se, da objasnimo zašto su ti ljudi naši lokalni heroji. Šta možemo za kraj ovog razgovora, možemo li nešto onako pozitivno da izvučemo iz svega? Šta je to što je tebe obdržalo u poslu sve ove godine, uprko svim problemima i sa državom? Mislim, problemima u tom smislu, ne pomoći i svim nedaćama koje su se dešavale. Pa dok sam bio mlađi, šta je bilo mlad svet, lepe žene dolazile. Zašto da ne traje? Sad žive sećanja. Da. Ne žive sećanja, a i samo treba raditi. Treba raditi i verovati u ono što radiš. I Gospod Bog će pomogne. Ako niko ne pomogne, Gospod Bog će pomogne, on je da reži. Sve će da pomogne, sve će da dođe na svoje mjesto, ako čovjek hoće to da radi. I to je to. I kome bude video, svi me znaju, znajte da je ovo sve prava istina što sam vam rekao. I nek ne bude ovo životno delo, ne da bude nastavak posla, obično dobije ovako nekom nagradu čovjek za životno delo i to je kraj njegov. Ali moj neće još biti. Nadamo se da ćemo se još nekom prilikom ovako vidjeti. U ime Boga. Hvala vam, prijatelju. Hvala vama. Puno uspeha u poslu.